Poštovani gledalci, dobro jutro, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Osnivači Saveza za Srbiju, Dragan Đilas i Vuk Jeremić, sastali su se u Briselu sa predstavnicima Evropske komisije, sa kojima su razgovarali o političkim previranjima u Srbiji i zahtevima građana koji svake nedelje protestuju širom zemlje, predsjedavajućem delegacije Evropskog parlamenta za odnose sa Srbijom, Eduardu Kukanu. Poručili su da legitimnih izbora neće biti dok se ne uspostave uslovi kao i u drugim evropskim zemljama. Kakve se reakcije očekuju, ali i kakve su sljedeći potencije opozicije, pitaću Dragana Đilasa, jednog od lidera Saveza za Srbiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro dan. Hvala što me pozvali. Sinoć ste stigli iz Brisela. Da, bili smo dva dana, gospodin Jeremić i ja. Osnovni poziv je bio učestvovati u jednom panelu o napretku Srbije u procesu prihvatanja evropskih vrednosti i evrointegracija. Uz to smo imali niz drugih sastanaka sa predstavnicima Evropske komisije, sa ljudima koji pripadaju drugim parlamentarnim grupama, ne samo toj liberalnoj ALDE grupi koja je ovo organizovala. Ono što je za mene bilo jedna od poražavajućih stvari jeste da se niko od ljudi koji su u misiji Srbije, koji se tamo nalazi u našoj ambasadi, niti je pojavio, niti se javio, čak su činili sve da ti ljudi koji su nas primali to ne rade i da jednostavno spreče svaku mogućnost da se čuje neko drugo mišljenje o Srbiji. Što mi nismo išli tamo da klevećemo svoju zemlju ili da učinimo bilo šta loše, nego upravo da insistiramo na tome šta treba da se u Srbiji dešava, šta se ne dešava, da bismo postali jedna normalna evropska uređena zemlja. Taj sam panel predvodio gospodin Ivo Vajgl. Pre 30 godina je bio moj gost na B92. Tad je bio portparol onog ministarstva spoljnih poslova one velike Jugoslavije, tad se znamo. I on je rekao su tad mediji bili slobodniji nego danas što su u Srbiji. I ošte i to je jedna od činjenica koje su svi svesni, neki vam to više kažu, neki manje, svesni su da se tiče medija i sloboda, ljudskih prava, Srbija nazaduje i taj deo nije sporan, da se ne ispunjavaju sve one stvari koje bi trebalo da bi Srbija napredovala u tom procesu, a mi smo ih informisali onome što su javni podaci, da je jedan Freedom House rekao da Srbija više nije slobodna, nego delimično slobodna zemlja, da istraživanje pokazuju da je podrška Evropske unije u ovom trenutku na istorijskom minimumu i da je sve to posljedica ovog, mogu slobodno da kažem, ludilo u kome živimo. Kako su reagovali? Jesu li bili iznenađeni? Pa nisu, zato što postoji već iz 2016. određena tela Evropske komisije, Evropske unije govore o tome šta u Srbiji nije u redu, da izbori ne mogu tako da se održavaju, da nema dovoljno slobode, mogućnosti da svi kažu svoje mišljenje. Znači, postoje već ti izveštaje, nije to ništa novo, problem je o tome što se one sprovode. Čak i u izveštajima Evropske komisije vi imate jasne navođenja šta se sve dešava, ali ima jedan veliki problem. Znate da kad ljudi iz Europske unije, mnogi od njih dođu ovde, oni o tome ne govore, oni hvale napredak Srbije, hvale kako je sve odlično, kako se napreduje, mi smo im to u lice rekli, da imamo osjećaj da kad pređu granice Srbije zaborave na te europske vrednosti. Dogovorili smo se da u toku posete gospodina Mekalistera, koji će biti krajem februara, bude razgovor i sa predstavnicima opozicije. Najviše smo se u stvari trudili da im prinesemo šta se trenutno dešava u Srbiji. Ovih dva meseca protesta, ljudi koji su na ulici, koji hodaju, koji šetaju, da im kažemo da je jedan čovek koji je napravio, mlad čovek koji je napravio jedan potez kojim se apsolutno ne slažem, mislim, ne delim to da treba nositi bilo kakva vešala, maketa ili slično, da je osuđen i da je u pritvoru, da u stvari čeka suđenje u pritvoru 30 dana, da je on zaista najmlađi politički zatvorenik u Srbiji i da je to sramota, mislim, kakve to veze im. Znači, jednostavno, da ovoj zemlji vlada laž, da vlada jedna manipulacija ljudima, da su zloupotrebljene institucije, da je koncentrisana moć u rukama jednog čoveka i da to jednostavno nije ona Srbija koja bi čak i sutra da neko želi mogla da uđe u Evropsku uniju. Pomenuli ste da ste imali sastanke, sa kime ste se sve videli? Pa mislim, ja sam imao prvo sa jednom grupom poslanika socijaldemokratske grupacije koje znam iz starih vremena i koji su vrlo vezani sa tim šta se u Srbiji dešava i očekujem da će se jedna njihova delegacija pojaviti ovde u martu mesecu i da vide kako to zaista sve na terenu izgleda. Neki od njih su već više puta bili u Srbiji, potom bio taj panel
koje je organizovao grupu ALDE, to su liberalni poslanici u Evropskom parlamentu, koji vjerojatno posle izbora će imati veći broj poslanika i biti još značajniji nego što su sada. Zatim smo se vidjeli sa gospodinom McAllisterom i sa njegovim timom, gospodine Jeremić i ja. Imali smo sastanke sa predsjednicima Evropske komisije, sa gospodinom Kukanom, koga ste pomenuli, koji je veliki poznavalac i bivše Jugoslavije i Srbije. Jednostavno, naše je bilo da kažemo šta se dešava i da ne tražimo mi da se Srbija kažnjava zbog Vučića. Mi samo tražimo da prestane podrška Vučiću i da počne podrška Srbiji. Pomenuli ste da će krajem februara biti taj sastanak sa opozicijom. Da, gospodin McAllister je rekao da će doći u posetu u Beogradu i ja mislim da je pomenuo termin 27. februar i da se ustanovi ta jedna praksa razgovora i sa predstavnicima opozicije, a ne samo sa predstavnicima vlasti. Jer jednostavno, ova zemlja ne ide u dobrom smeru. I to vidite po svim podacima. Da li je Freedom House ili nije, nije bitno. Mi koji živimo ovdje znamo da nema slobode. Vi i ja znamo da danas ljudi koji su gledali ovu televiziju preko radiju sektora kao kablovskog operatera, to više ne mogu da gledaju. To je bilo moje sljedeće pitanje, ali hajde, kako vidite, dobro? Meni je juče jedan moj prijatelj poslao poruku da je njegov otac nije mogu da veruje, pošto je nestala naša televizija, da je zvao, naravno ne može ništa da uradi. To je zato što je Telekom kupio i znamo što radi. Gasi se i ono malo slobodnih medija koji u Srbiji postoje. Naravno, zato se ovih 5 nacionalnih televizijskih frekvencijama zloupotrebljava i radi njima što hoće. Taj sajt B92 je bio neka još neki mala mogućnost. Od nedelje su oni dobili novu osobu u strane novog vlasnika koji koordinira taj rad, pošto zaposleni nisu želeli da objave tu vest da sam ja naložio i maltene nosio ta vešala, pa je došla nova osoba koja to sada kontroliše, cenzuriše. Znači mi ono malo slobode koje smo imali, ona nestaje jednostavno, a to nije dobro, zato što to samo povećava pritisak koji postoje u ovoj zemlji i dovodi opasnost da se neke stvari dešavaju na način na koje niko od nas ne želi, jer taj pritisak je ogroman. Znate, ja sam danas čovjek koji hoda ovim gradom, ako ga je predsjednik država juče optužio da ide s Jeremićem naoružan do zuba po Srbiji, ja sam čovjek koji oružje samo u vojsci dodirnuo nikad više i ošte ne želim to, jednostavno nije u mojoj nekoj filozofiji i tako nešto. Ko je naoružan do zuba? Kakav naoružan? Čemu pričate? Isto kao što priča o 500 miliona evra koje sam opljačkao kad sam bio gradonačelnik. Znači, to su nevjerovatne stvari. To je bilo po cijele prošle nedelje, se je provlačilo u novinama. Pa da, to traje već 15 dana. Oni ljudi odu tako i izmisle nešto. Ljudi, 7 godina ste na vlasti, da je nešto bilo sigurno, biste podigli bar neku krivičnu prijavu, da ne kažem, bi trebalo i suđenje da bude gotovo. Prema tome, prestanite više to da radite, crtate metu na svima nama koji drugačije mislimo. Nisam samo ja u pitanju su ovi ljudi koji nisu ni u strankama, nisu nigde, koji jednostavno iznesu svoje mišljenje. Mi živimo u zemlju koju je ministar prosvete za 1000 i nešto ljudi koje je potpisalo, koji rade na fakultetima, institutima raznih univerziteta u Srbiji, on kaže nisu to neka imena. Pri tome neke od njih se nalaze i u tim odborima ministarstva, mislim, koje se upravo bave time da se nauka i obrazovanje podigne na više nivo. Ostalo, ko si ti, bre Šačević, da govoriš ko je ime, ko nije ime? Pa sigurno ti nisi ime. Znači, taj deo nije sporan. Znači, došao si na to mesto nekim drugim zaslugama ili kvalitetima da nikoga ne vređam. Ovo, ali, dakle tebi ideja da ti za neku Mariju Bogdanović, koja je rektor posle 5. oktobra bila Beogradskog univerziteta, kažeš da nije ime. Za nekog Čedu Čupića i Voševića, za desetine profesora sa mog mašinskog fakulteta, sa sve ove ostale ljude, sa pravda, sada je nabrajano, mogu nabrajati 1000 imena. Ja se izvinjam, kako ti to misliš nisu imena? Drugo, ti ljudi imaju tačno ima kvalifikacije na osnovu broja naučnih radova i svega što radiš, ko je na kom mestu, koliko u tim nekim krugovima ima neku poziciju. Dakle ti ideja, pa ti ne možeš da budeš ministar više ni jedan dan posle te izjave u bilo kojoj normalnoj zemlji. Mislim, to već postaje zaista, mislim, više nas ništa ne pogađa u stvari, navikavamo se na sve. Da, da li to znači da je kampanja počela ili nije kampanja počela? Sinoć je održan prvi predizborni skup Srpske napredne stranke u Aleksincu. Međutim, predsjednik Srbije kaže da nije reč o predizbornoj kampanji. Ne znam, vidim da ovaj Nikola Selaković, koji je šef kabineta, savjetnik, kaže da
nije da nije kampanja, ali da nije ni da jeste, mislim, to kod nas znači sve može. Dakle, ne znam. Znači, predsjednik Srbije koji radi svoj posao sad može da odvoji 20 i nešto dana da ide po Srbiji, što znači da kad ne ide po Srbiji ne radi ništa, mislim, jer očigledno da je tako. Mislim da je to jedna zloupotreba, naravno, prvo, da ko je izborom pravi kampanju, pa on je predsjednik države, mislim, a koliko vidim, najavljuje vanredne parlamentarne izbore, ne najavljuje predsjedničke izbore, mislim. Pri tome, za mene je skandal što je norveški ambasador prihvatio bude deo te kampanje po Srbiji juče, mislim, na što to liči, mislim. Pa gde su granice, mislim? Ljudi stanu, gde su granice, pa šta radite? Ne primećujete ništa od ovog. Ne primećujete da Srbija, ja se ne slažem sa izveštajem Freedom House-a, tu se jedino slažem sa premijerkom koja kaže da ona misli da to nije ispravno. Ja mislim da nije ispravno. Ona je rekla da izveštaj nije objektivan. Pa ja mislim da nije objektivan, pošto ovo nije zemlja polovične slobode, ovo je zemlja bez slobode, mislim. Jer kao što vidite, ja mogu da pričam ovde, možda na N1 i neki danas nekad nešto da objavi, znači nema nikakve slobode. Znači ljudi koji su, novinari koji su pre 7-8 godina radili na televizijama sa nacionalnoj frekvenciji, danas ne rade nigde. Znači kakva sloboda? Mi nemamo slobode. Ljudi koji nesu svoje mišljenje su predmet pretnji. Videli smo ovu ženu iz Brusa koja je podnela krivičnu prijavu protiv tog predsednika opštine, nekog bahatog tamo šerifa koji je 20 godina za seksno uznemiravanje, on čovjek i dalje radi svoj posao najnormalnije. Ona ima stotine poruka u svom telefonu, ima dokaze, ima sve, ništa se ne dešava. A kako komentarišete to što je gospodin optuženi predsednik poveo svoje takozvane navijače u sudnicu, ali zato novinarima nije bio zabranjen pristup? To je Srbija danas. To je Srbija danas i to je Srpska napredna stranka koja tako ljudi sankcioniše. Evo sad dok smo se spremali za misiju, pošto nisam bio tu, sam prelistno, NIN ima tačan spisak po opštenama, ko su predsednici opština, koliko njih ima taj kriminalni dosije, čime su se sve bavili, što je jedna potpuno jasna situacija. Ljudi se plaše, mislim, ljudi ne smiju da kažu svoje mišljenje. Kakvi izbori da se slika sa ličnom kartom, kako si glasao? Kakvi izbori u zemlju koje predsednik države je bio 7,5 dana na nacionalnoj televiziji u prošloj godini? Eto, gospodin Jeremić i ja, Stefanović, nismo bili jedan sekund, osim kada je bila, ne znam, beogradska kampanja, pa vam daje onih 10 minuta što mora da vam daje. Čemu mi pričamo? Ni na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. O kakvim slobodama, o kakvoj demokratiji. Da, to jeste zahtjev ovih protesta. Ja se slažem. To sam i rekao u Briselu. Za nas u Srbiji su dve reči koje najveću težinu u ovom trenutku nisu Evropska unija i Kosovo, nego sloboda i demokratija. Mi se prvo borimo da dobijemo slobodu, da dobijemo demokratiju i da onda građani mogu zaista da kažu svoje mišljenje i o jednoj i o drugoj temi, a ne da pričamo na ovaj način. Ali jednostavno, moram da vam kažem da ovde se već dešavaju takve stvari, mi smo potpuno oguglali, mi ne reagujemo skoro više ni na šta. Sad sam imao priliku da vi ono pročitam stari tekst iz Nedeljnika, ja sam ga unuo u Air Srbiju, ne brinite, nije ostavljeno. Nije ostavljeno da... Niste našli na aerodromu. Da, nisam našao na aerodromu, niti u avionu. Gospođa Smajlović govori o anti-Vučićevskim i pro-Vučićevskim mediju. Ja moram da je pitam, evo, u ovoj vašoj emisiji, dobit će ona tu informaciju, a možda mi kaže koji su to anti-Vučićevski mediji? Šta to znači? To znači da oni ljudi koji se bave objektivom novinarstvom i koji izveštavaju o svemu, pa samim tim dozvole mogućnost da mi iz opozicije govorimo, su to anti-Vučićevski mediji? Ne, ja ću vam reći, u Srbiji se ljudi dele na novinare i na one koji se lažno predstavljaju su novine. Na medije i na one koji se lažno predstavljaju su medije. Jer nisu mediji i novinari ljudi iz Informera, iz Telegrafa, iz Aloa, iz Kurira, iz Sapinka, to nije novinarstvo. To nije novinarstvo. Znači, izvinite, da ne govorimo o vašoj televiziji, da sedimo ovde, kad odete na N1, uđete na sajt, gdje ćete mnogo izjava Aleksandra Vučića i gospođe Brnabić i svih, i Selakovića i svih ljudi iz SNS. Na ovim medijima, koji nisu mediji, nećete vidjeti ni naše izjave, samo ćete vidjeti naše slike koje su provučene kroz filtere da delujemo još grozniji, čitat ćete ludila kako moje bezbeđenje, moje gorile prebilo dete od 10 godina, mislim, kako, čemu pričate, ljudi? To je neistina što je pisao. Naravno, ja kad sam bio gradonačelnik, posle godine i po dana su neki organi rekli da neko treba da ipak brine o moje bezbednosti, što
što se naravno meni nije dopadalo, nemate onda deo svog života. To su ljudi bili iz policije, iz specijalnih antiterorističkih jedinica koji su šetali oko mene i sasvim sigurno čak i da se tako nešto desilo, pa nije, vidite da nisu oni optuženi, nego te su policijski zapisnici. Sad će neko od njih da udari dete od 10 godina. To su vrhunski policajci, profesionalci koji su prošli razne stvari u životu. Ali nebitno je to. Ja vam govorim, ja to pitam, šta su antivučićevske? Ja tamo čitam, kaže gospođa Smajlović, koja inače ne čitam, moram da priznam, jer kad je bila urednik politike 2008. dozvolila je sebi da na naslovnoj strani politike prenese pisanje kurira, tabloida potpunog u to vreme, da je u sefu Nenada Bogdanovića nađeno 20 i nešto miliona evra. I onda je meni supruga Nenadova plakala, deca držali preskonferenciju da dokažu da nije istina. Ja sam rekao, to je sramota. Da jedna politika prenese kurir u ono vreme, to je sramota, više ne govorim za politiku dok ste vi tamo. Sad ja čitam, kaže, pišu ti antivučićevski mediji da je bilo 35-40 hiljada, pa svake nedelje kao od početka, kako je sad palo na 25, kažu, povećanje. A ko je to pisao? A taj navedite imena tih, da imamo ko su ti mediji. Ja ću vam reći, na prvom skupu je bilo 10-15 hiljada, na drugom je bilo preko 20. 29. decembra je bilo preko 40 hiljada ljudi, sasvim sigurno, kao i na šetnji iz Olivera Ivanovića, kao i na posljednjem protestu pre nekoliko dana. Umeđu vremenu, naravno, da se taj broj ljudi menja. Ali ne zaboravite, umeđu vremenu je 50 gradova i opština u Srbiji počelo da protestuje, da ljudi šetaju. Znači, neki Novi Sad sa hiljadama ljudi, Kragujevac, koji izgleda fenomenalno i fascinantno šta su ljudi uradili, mislim, Niš, pogledajte neka Kuršumlija, pa i tom Brusu izašlo 50-100 ljudi, mislim. Mislim, to su Vranje isto sa velikim brojem ljudi. Znači, hoću da vam kažem da nemojte da govorite takve stvari. Ne dele se mediji na anti-Vučićeve i pro-Vučićeve, dele se oni koji jesu mediji, oni koji nisu. Vređate sve ljude koji rade, recimo, ovom Danasu, koji mene vrlo često kritikuju, imate takve tekstove da se ja vrlo iznerviram oko toga, ali to je sloboda medija. Za to se borimo i ja to podržam. Da li ste čuli da se spremaju protesti i u Beču, u dijaspori? Pa dobro, mi toliko, nažalost, imamo naših ljudi koji su otišli u onih 90-ih godina, pa sad opet odlaze, da je normalno da se i tamo naprave protesti. Vidio sam to, ali s jedne strane me raduje da se i tamo ljudi, i dalje im je važno šta se dešava u njihovoj otadžbini, a s druge strane mi je žao što ima tu situaciju da takve stvari mogu da se dešavaju. Mi smo zemlje s koje 2017. zvanično otišlo 78 hiljada ljudi. Mi smo zemlje u koje 2011. isto odlazilo, ali 13 hiljada ljudi. Toliko je danas lošije u Srbiji nego što je pre 6-7 godina. I kod god nam kaže da je bilo sjajno posle 5. oktobra, da je bilo sve super, evo da ja pričam kad sam ja bio gradonačelnik, pa nije tačno. Nije bilo dovoljno dobro, zato je narod tako i glasao. Mislim, ne treba sad oko toga, ali ja moram da kažem, ja živim na Vračaru. I imate, to je primer kako izgleda danas vlast. Braničevska ulica i sad taj deo iza hrama se radi 200 metara. I piše na ovoj tabli, bit će gotovo 31. marta. To će biti skoro 20 meseci kako se ulica radi. Ovaj most koji se nalazi ovde pored vaše televizije, sve one petlje, spuštanje sa Banovog brda, je urađeno za 40 meseci. 200 metara ulice se radi 20 meseci u Beogradu. Karađorđeva 640 metara, 500 i nešto dana je rok. Znači, ja moram sve da pitam. Da li se sećate do vreme kad je padao snega, padao je kad sam ja bio gradonačelnik, pa neko viče dobro čišće, neko loše, pustite sad to. Dobro. Jesu ljudi išli peške preko mostova da bi došli do kuće kad padne snega? Ali znate kako su rekli da je za vreme vašeg mandata da je palo manje snega? Ma nije, za mene mog mandata, pošto kako da vam kažem, mnogo stvari tih elementarnih se loše desilo. 2012. februar je pao treći najveći sneg u istoriji Beograda, 56 cm, pao za 24 sata. I neću ja da kažem i kad padne ovoliki sneg, da to samo se očisti tako da nema nikakvih problema. Pa nemojte, pa ja sam vodio ovaj grad, znam koliko je to teško. Ali gospodin Žika Anđelković koji se bavio time, što kaže ljudi, on je znao kad će prva pahulja da padne. I posipali smo so i sve pre nego što padne prva pahulja. Čistili smo sneg na minus 15, kad više so ne radi, nego se baca kalcijum hlorid. Kupili smo te uređaje, to se baca tečno, pa ne može ovo isto. Znači, da li uvek bilo sjajno? Pa nije. Ali nije nikad bilo ovako. Niste imali da u opštinama
Ne govorimo o prigradskim opštinama i tipa Begaljice i Brda gde je problem da prođe automobil na autobus. Ljudi guraju autobuse na potpuno ranom zato što imaju gume koje su adekvatne. Oni ljudi kažu, Đilas ukinuo kupovinu zimskih guma. Mislim, Bože, najveća besmislica. Ali ljudi, pa čak i da je tako. Pa to je bilo pre 6 godina. Pa ste kupovali neke gume ovih 6 godina, da nekada se menja svaki nekoliko meseci. Pa što niste promenili? Ali nije tačno. Nije tačno. Nisu građani gurali autobuse pre 6-7 godina. Nisu išli peške preko mostova. Nije se ulica od 200 metara radila 20 meseci. Nego je bulevar bio gotov za 180 dana sa tih 4 kilometra ili koliko već ima da ne greši nešto. I most je bio za 40 meseci, napravljeno je 40 nešto obdaništa. Napravili smo školu na Međunarodnoj kosi za 100 dana. Znači, to su činjenice. Ali imali ste poteškoće, samo da se podsjetimo na, kada ste pomenuli bulevar Kralja Aleksandra, da je došlo do protesta zbog seče platana. Jeste, naravno, zato što se napravila kampanja da neko namenu seče drveće, pa su rekli da se proda te daske koje se kao naprave. Onda smo mi pokazali 2 studije Šumarskog fakulteta, neki profesori su rekli da mora. Pa ko normalno će seče zdravo drvo, to je živo biće, mislim, to neće nikad niko da uradi. Ali i na kraju, eto, vidite kako izgleda, i građani su posle sami kupovali nove platane, napravili smo tu celu akciju. Mogli bi one pločice malo da srede, da se vidite, ljudi su to su dali kao donaciju svom gradu, da ostane iza njih. Ne, mi danas živimo u gradu kome, evo, pre 6 meseci kad se je pojavila ta informacija, ja sam govorio u Skupštini grada i gospodin Nikola Jovanović je govorio, rekli smo, ljudi, vi stvarno mislite da ove vozove sa opasnim materijama vozite ispod Beograda, da evo uđu ovde blizu vas, prođu kroz Savski venac, opštinu, kroz Vračar, Palilud, izađu tamo kod Pančevačkog mosta. Vi znate da to ne sme da se radi, da je to opasnost ogromna. Oni su ćutali. Evo, pre nekako dana dobijemo informaciju, pošto više nema pruge od Beograda do Novog Sada, 2-3 godine, kako oni kažu, neće ići vozovi, kao da su rekli 2-3 dana, ne 2-3 godine, da ti vozovi sa opasnim materijama prolaze ispod Beograda. 1992. prema podacima koje ja imam je napravljen taj tunel i išlo se na Vukov spomenik i tako dalje, stanice, nikada nisu vozovi sa opasnim materijama tu prolaze, pošto je opasnost ogromna. Šta god da se desi dole, vi nemate mogućnost tome da priđete, taj vazduh, ne da je Bože, se nešto desi, prolazi kroz razne svoje puteve, ti građani koji tu žive su ozbiljno u opasnosti od svega toga i zbog toga nikad niko nije pomerio onu prugu oko Kalemegdana. I tu su samo išli vozovi sa tom vrstom tereta koje može da izazove ozbiljne probleme i ozbiljne katastrofe. Znači, 27 godina postoji, nikad nije išlo tuda i sad se neko setio da to nema problema da ide tu. Pa ljudi, u jednoj Americi se dešavaju ti akcidenti i te stvari, u jednoj Nemačkoj uređenim zemljama, ko možda garantuje? Naravno, uradite sve da sprečite, ali ne može niko da garantuje da neće neki tehnički kvar, ljudska greška. Pa mi imamo danas pruge gde rampe su podignute, mislim, i kad postoje, a vozovi prolaze, mislim, mi imamo raspad potpuni u svemu tome i sad vi meni kažete ovog, ko je taj koji garantuje? Ko je taj koji je potpisao? Hajde vidimo tog čoveka da izađe, dođe ovde kod vas i kaže da, ja garantujem na osnovu toga i toga. Na osnovu čega garantuješ? Kako ti možeš da garantuješ? Kako će ti ja garantuješ, ne daj Bože, ne pozli ono mašinovođi dok je tamo, mislim, i da se ko zna, daleko bilo, da se ko zna šta desi. Pa nikom ne može da garantuje. Mislim, znači, ovo je, to je neverovatno potpuno i to se prolazi kao, nema nikakve veze. To je ozbiljno ugrožavanje bezbednosti svih ljudi koji žive u ovom gradu, mislim, ja ne verujem da to zaista će na kraju moći da ostane tako, pošto je to stvarno skandal. Jasno. Gostovali su ovde i predsednici gradskih opština Aleksandar Šapić i Marko Bastać, koji, eto, su se žalili na to da imaju najmanji budžet, ali nevezano za to govorili su kako apsolutno nemaju uticaja na to da su im opštine izuzetno prljave. Dobro, u Beogradu je smanjen. A to je negde i ocena svakog stanovnika. Pa da, ali u Beogradu je smanjen budžet iz grada koji se daje gradskoj čistoći. Samim tim ne može da se čisti isto kako je čišćeno pred. Mislim, to je logično manje pare. A to je najveća zamerka sada Beogradu. Pa jeste, zato što kad se okrenete oko sebe to vidite. Drugo, kad je nešto prljavio, onda se ljudi prema tome odnose loše. Ja sam to stalno govorio, odete na beogradski aerodrom, odete na beogradsku autobusku stanicu. Isti ljudi putuju, nema razlike. Vamo je sve čisto, pa onda ljudi jednostavno
obraćaju više pažnju i čuvaju to. Ovde gde je prljavo, ljudi se ponašaju drugačije. Znači, moramo da, osim svesti ljudi, da jednostavno uradimo nešto, se to menja. A to su sve neke, znate, mi se odgovaraju nekim konkretnim stvarima, pošto ovo jeste skandal da ovi vozovi tu prolaze, jeste skandal da se neka ulica radi 20 meseci. To sve dovodi od toga da se mi ekonomski slabije razvijamo. Znate, umjesto da uradite tu ulicu za 2 meseca, uradite još 10 ulica, pa neki ljudi dobiju plate, neko ugrađuje neki materijal, neke cevi, neko proizvodi te cevi. Sve se, to je jedan ceo proces kako ekonomija raste. Mi od toga nemamo ništa. Kod nas toga nema. Kod nas se ministar financija hvali da ima suficit najveći u januaru mesecu. Pa znate što to znači, suficit? Da vam objasnim. Nije to firma, pa imate dobit. To znači da je u budžetu države ostalo para. Ja vas pitam, jel mislite da ima neka bolnica koja ne izgleda dobro u Srbiji danas? Šta mislite? Ja mislim da ih ima desetine. Ja mislim da ima škola koja izgledaju loše u Srbiji. Ja mislim da ih ima desetine. Čoveče, tvoj posao je da te pare, kada je obezbediš u budžetu, uložiš da ta bolnica bolje izgleda, da se ljudi leče, a ne da se hvališ tim. A da ne govorim o tome da završim, da oni izmisle, planiraju da će biti suficit 7 milijardi, iako poslednje 3 godine, januar imaju 4-5 puta veći, 3 puta veći toga. I onda naprave isti suficit kao prošle godine, kažu sad je 3 puta veći. Pa da ste stavili da je umjesto 7, 3,5 planirani, imali ste 6 puta veći. Pa to bi bilo tek genijalno. Pa nemojte da više da lažete ovaj narod. Znači, nemojte to da radite. Srbija je zemlja koja u ovih poslednjih 7 godina ima najnižu stopu razvoja u celoj Evropi. Mi zaostajemo čak i za onim zemljama oko nas u regionu. Imamo najnižu platu u regionu. Mislim, ljudi, to je realnost. Ne govorim ja podatke koji su netačni. To su sve činjenice. Apsolutno to što vam kažem, to je tako. Ali Ana Brnabić, premijerka, je izjavila da je Srbija pre Vučića bila Eritreja. Što je bila? Eritreja. Pa nisam nikad bio Eritreja, vjerojatno je ona bila više puta, pa onda zna kako izgleda Eritreja. Prvo, ne znam zašto bi neko vređao neke druge zemlje, mislim, da razumem. Eritreja je jedna nova država nastala kad se odvojila od Etiopije, mislim, uz ogromne probleme i ratove i tako dalje. Ne znam kako ljudi žive, ali znam da mnogo afričkih zemalja ima danas viši standard nego što ima Srbije. To mi mislim da je neumesno da predsjednik vlade jedne države na taj način govori o bilo kojoj. Ja znam da gde god da krenem iz Srbije u bilo koju zemlju oko nas, vidim da ljudi žive bolje. Neću da sada kažem da u Bosni i Hercegovini žive ne znam kako bolje ili bolje i tako dalje, ali jednostavno ne može se porediti. Znate, vi ste mlađi, ja sam malo stariji, 90. godina kad ste gledali u Rumuniji, da ne govorim, koja imala struju 2 sata dnevno, mislim. Govorimo o Mađarskoj koja je bila mrak. Kad uđete, pređete granicu, osim neke pumpe koje negde svetli, sve je bio mrak. Danas je to zemlja koja ima prosječnu platu mnogo veću od nas. Danas je to zemlja koja BMW otvara fabriku automobila, postoje još 3 fabrike automobila. Danas je cijela ta istočna Evropa za koju smo mi bili pojam razvijenosti daleko, daleko ispred nas. Znači, možete vi da nameštate, kao što Republički zavod za statistiku namešta te podatke, to što radi gospodin Kovačević, to je sramota, i on jednog dana mora odgovara za laži koje priča ovim ljudima. Pa ne možete vi da promenite način obračuna nezaposlenih i kažete smanjilo se za pola. Mislim, možete, ali to nema veze. Onda, pošto plata nešto pređe 400 evra, vi promenite način kako se obračunava plata, pa je, ne znam, 420. Pa pošto vam javni dug opet porastao preko 60% budžeta, jer nema razvoja, ne vredi, onda izmislite da je taj ukupni domaći proizvod veći, u stvari loše smo ga računali. Pa mislim, to zaista treba da imate mozak koji na taj način razmišlja, ali to je taj isti mozak koji dođe i kaže da Jeremić i Đilas idu naoružani do zuba po Srbiji. Ko je vam? Ja delujem kao čovjek, mislim, koji, kada mi ovako pogledate, ja sam sad naoružan, mislim, kaže, ima telohranitelj. Ko je telohranitelj? Pa dajte tog jednog, nek pokaže te moje telohranitelje kojima se ja šetam. Ja ne želim da živim u svojoj glavi na taj način da moram da razmišljam o tim stvarima. Ali kad pogledate šta ti ljudi pričaju nama, šta pišu, znate, neko sutra da čita to i kaže, vidi, ovaj prebili dete, ukro pola senjaka, mislim, ukro 500 miliona, ukro i garažu, mislim, naravno, legendarnu. Ljudi zaista misle da smo mi krivi to što oni danas nemaju dovoljno.
Kada smo kod toga, u tabloidima se pojavio snimak i fotografije snimaka Sergeja Trifunovića, gde su oni naveli da se radi, da faktički optužuju da je reč o stranim plaćenicima. Ne iznenađuje vas to. Znači, kad se Sergej Trifunović neko vidi sa nekim ko radi u Američkoj ambasadi, to je špionaža. Kad se Aleksandar Vučić vidi sa Tačijem i sa istim još i američkim ambasadorom i sa svima njima, onda je to borba za bolju Srbiju. Pa neće baš da bude tako. Ali drugo je pitanje kako u jednom hotelu, kao što je Hilton, to sam vidio, poslali su mi juče sliku, ja ne čitam te novine, nego mi tako pošalju naslovne strane, pa se Jeremić i ja uvek, tamo smo to isto pričali, imamo tu veliku borbu takmičenja koja ima više naslovnih strana. I ko ima više? Na dan kad smo bili u Brislu, ja sam imao 4, on imao 2. Znači, potpuno sam ga, ali sad je novi dan, bit će prilike da se to promeni. Znači, jednostavno, ko je pravio te slike u tom hotelu? Odakle te fotografije? Šta je sa obezbeđenjem hotela koji treba da čuva svoje goste, njihovu privatnost? Pa znači, te fotografije je pravila služba bezbednosti, mislim, koja se bavi 24 sata da prisluškuje mene, opozicione političare, ljudi koji drugačije misle, da idu po ovim demonstracijama, da nas slikaju, da rade taj takozvani face recognition, ko sve šeta pa zovu da prete da više ne dolazi. Pa to ide, se time bavi državna bezbednost ili se bavi bezbednošću ove zemlje. Nema potrebe ošte da mene prisluškuju, da čitaju poruke, ja sve što mislim, ja pričam javno, mislim, nemam nikakav problem oko toga. Ali mi to znamo i to svi znaju. Imate danas da to radi državna bezbednost, imate da to rade i razne privatne kriminalne grupacije koje vas prisluškuju i tako dalje, koje ugrožavaju vašu bezbednost. Onda se država bori protiv njih, ona radi to isto. Molim vas, u kakvoj mi zemlji danas živimo? Jednog dana, ali znate, jednog dana će se otvoriti ti dosijeji. Otvorit će se te sve neke datoteke, neke. I bit će jako zanimljivo videti kako se ko ponašao i ko je zbog čega neke stvari radio. Ali ono što Aleksandar Vučić zna, više u Srbiji niko, čak i ovi najbliži njegovi saradnici, ne misle da će on biti vlast 10 godina. I može da šalje poruke kako će pobedi 2022. i 2027. Neće pobediti. Mnogo ranije će početi da gubi izbore. Naravno da na ovakvim izborima možda pobedi koga hoće, mislim, ali na pravim, fair, slobodnim izborima, za koje mora da bude bar 9 meseci slobodnih medija u ovoj zemlji, za koje mora da se provere birački spiskovi, za koje mora da se uradi još milion stvari omogući da ljudi čuju, da znaju, da taj REM radi svoj posao, da svi rade svoj posao, on tu ne može da pobedi. On i danas ne bi pobedio na izborima u Srbiji. Može onda ova istraživanja nekad tu da pušta, da pokaže kako on ima 55, a niko nema ništa. Pa nije to baš tako. Znači, kako da kažem, ja tačno znam, ta isti Ipsos koji je rekao da on sad ima 55, a Savez 14, mada više Savez nije bitan, sad jedna ogromna protest se napio, svi smo mi tu zajedno. Oni su rekli da će Demokratska stranka u Beogradu dobiti 7%, a lista koju ja vodim 13,4%. Demokratska stranka je, nažalost, moju dobila 2,2%, a ta lista koju sam vodio 19%. Znači, promašili ste puta 3, gospodo. Znači, ja sam to već rekao. Znači, i da ne pominjem ponovo neke stvari. Neki ljudi danas rade neke stvari kojih je možda i sramota, ali tvrde da moraju da rade. Ne moraju. To je njihov izbor. Oni su odlučili da budu deo ovog sistema i ove vlasti koja zaista ima primese fašizma u nekim svojim postupcima i u nekim stvarima. Počeli smo emisiju sa tim. Apsolutno, ja da sam vidio tog momka koji nosio vešala na protestu, ja bi mu rekao to sklon. Jer to nije poruka. Ali niste ga videli. Pa kako da ga vidim na 40.000 ljudi, mislim. Ali on je to donio. To je neki njegov, ne znam, vid borbe, način, za koji ja opet kažem, mislim da nije primeren. Ali šta je krivično delo tu? Pa to nosi i po Parizu i po Londonu i svuda. Zašto je on optužen? Zbog čega je on u pritvoru? Kako je on u pritvoru, a ovi koji su prebili Borka Stefanovića i maltene ga ubili tamo da su ga drugačiji, da nije ovaj policajac izašao iz kola da ga zaustavi, da ih zaustavi, koga su isto udarili, pa mislim, on bi ljudi stradao. On bi stradao čovjek. To su isti ljudi za koje ova žena iz Brusa kaže su bili sa tim Makragićem, tim velikim biznismenom iz Kruševca, kod nje da je ubeđio da povuče te svoje prijave protiv predsednika opšte. Ista ekipa ljudi. Znači, povezana sa najvećim kriminalcima u ovoj zemlji. I oni su dobili 30 dana, izašli i šetaju slobodno. Kako to može? Kako može da
ljudi koji rade takva krivična dela ne budu u pritvoru, a da ovaj što je nosio maketu vodonih cevi bude. On jeste politički zatvoren. I jeste sramota za Srbiju što čovek je u pritvoru zbog toga. Pa šta to znači? Stavite nas sve u pritvor. Pa šta ako sad nas 300 donese vešala, sledeći put ćemo nas 300 idemo u pritvor. Mislim, ali sa druge strane, čemu vi pričate? Vozač, Babićev vozač je, se brani sa slobode. Znate šta, meni je svaka tragedija, ozbiljna tragedija i ne želim da i na bilo koji način zlopotrebljavam. Jedan ljudski život izgubljen, naravno i tom čoveku sigurno nije daleko od toga da je lako, istraga treba pokaže šta se tu desilo, kojom brzinom si išlo. Ja ono što mogu da vam zaključim iz svega toga, da sasvim sigurno ta brzina nije 50-ak na sat, kako neki pišu, i da je nemoguće takve posledice izazvati pri toj brzini. Ja moje neko mišljenje, ali moram da kažem da jednostavno ne mogu da to tvrdim. Meni to deluje kao da kad je išao gospodin Babić kao direktor, da su mu te rampe dizali, da se on ne bi zaustavio. Tako se to radi kad idu predsednici država, premijeri i tako dalje, ali tad postoji policija koja usmerava. Deluje mi da je pogrešno shvaćeno u kojoj koloni treba da bude i za to se, to se desilo. Ne želim da komentarišem tu vrstu sudske odluke, da li neko treba bude u pritvoru ili ne, ali u svakom slučaju neko će biti osuđen ili jedan ljudski život izgubljen. Ali meni, recimo, strašno što ovaj čovjek koji je predsjednik opštine da nije bio u pritvoru toga što je radio, a možda ponovi delo sasvim sigurno, možda utiče na svedoke sasvim sigurno, njemu ništa ne fali. Ali on će odgovarati ne samo za to, on će odgovarati za nelegalne objekte na Kopaoniku, za rasprodaju imovine opštine. Ima tu milion stvari. Isto kao ovaj Simonović iz Železnica, što je u pritvoru, jer je postrekivao na paljenje kuće, automobila. Izvini, ako nekom zapališ kuću u sred noći, kako to nije pokušao ubistvo? Ne razumem stvarno. Ali je suština u tome šta je ovaj čovjek kome si ti to radio, šta je on pisao? On je pisao o proneverama u Železnici, on je pisao o ogromnim parama koji znate za gasifikaciju Grodske, a ništa nije urađeno, zbog toga je to urađeno. Inače, gospodin Simonović nije običan, eto tako, nešto u SNS-u. On je ispred SNS-a postavljen bio da vodi jednu od 3-4 najveće firme u Srbiji, to je Železnica Srbije. Znači, i tada sam kritikuo, sam rekao, čekajte, bre, to onaj čovjek koji predložio da se promeni ime ulice gde živo on i njegov brat, ulicu braće Simonović, jer se tako prezivaju. Znači, pogledajte vi taj mentalni sklop. Ja sam u šali rekao, mora prvo da umre, pošto ne dobijaju se ulice dok je neko živ. Ali čak, što bi se bi ulica zvala po tebi? Šta je tebi, čoveč? A kad je bio direktor Železnice, prvo što je uradio, pošto živi u Vrčinu, je prokopao prolaz ispod pruge da ne može ide okolo do svoje kuće. I vi takvog čoveka stavite za direktora Železnice, koji inače kad je ranije bio zaposlen, imao neke optužbe da je krao neko gorivo, dizel i tako dalje, šta je bilo, ne znam. I vi njega stavite direktora Železnice, on uništi sve tamo, onda ga prebaci za predsednik opštine. Čekaj, a gde je odgovornost Aleksandra Vučića koji direktno odlučuje o tim stvarima? Gde je njegova odgovornost za tog čoveka koga postavlja na sva moguća mesta? Gde je njegova odgovornost? Ja vas to na najotvorenije pitam. Gde je odgovornost ljudi iz policije što mi prošle godine imamo 30 ubistva povezanih sa kriminalom, a 2012. 6? Gde je odgovornost Dijane Hrkalović koja je potpuno jasno povezana sa ljudima koji su u vrhu kriminalne grupe? Gde je odgovornost tih ljudi? Šta ćemo, šta, kao niko to ne primećuje? Pa evo kako ne primeći, pa vidimo svi, svaki dan to vidimo. Gde je odgovornost za agresiju koja je porasla, za mržnju koja raste u našem narodu? Gde je odgovornost predsjednika što nas deli u ovoj zemlji? On treba da bude integrativni faktor. On kaže, ja neću pričati sa opozicijom. Si ti normalan? Kako neću ja pričati? Ti si predsjednik svih građana Srbije. Znači, mi danas živimo u društvu koje je duboko podeljeno. Gde ljudi počinju ozbiljno da mrze jedni i drugi i da vređu zbog toga što ovi glasaju jednu opciju, da ovi glasaju drugu. To je katastrofa za naše društvo i za naš narod. E zato smo se mi iz opozicije udružili i rekli, ljudi, nema izbora dok su uslovi na promene, nećemo u skupštinama da sedimo, da nas vređaju i da pravimo cirkus i hoćemo jednu vladu da će biti eksperti, ljudi koji nisu političkih stranaka, da promeni sistem, a ne samo vlast, i da malo smanji te tenzije koje danas postoje u društvu i kojih se ja zaista plašim. Plašite se zbog čega? Da li zato što i vi smatrate, kao što i deo opozicije smatra, da
su zapravo da su gradovi koje će budućnost sa kampanjom Budućnost Srbije Srpske napredne stranke obići 20 gradova, da su to zapravo kontramitinzi? Je li vi to mislite? Ne može niko nikom da zabrani da organizuje protest podrške ili miting podrške i tako dalje. Ono što je suština, što svaka diktatorska vlast pravi istu grešku. Znači, prvi protest kad se pojavio u Kruševcu, koje smo zakazali mi iz opozicije, pa ja tamo na Bini rekao, ajmo u Beogradu 8. decembra, imao samo jedan zahtev, to je se zaustavi nasilje. Onda je predsjednik države rekao, ja ne prihvatam. Šta ne prihvataš? Da zaustaviš nasilje. Onda su se zahtevi pojavili od ubistva Olivera Ivanovića, nalogodavaca napada na Borka Stefanovića. Znači, nemojte mi kažete da ona trojica, onaj Buvac i oni su se kao sami setili, organizovali, čuli za tribinu Saveza u Kruševcu i otišli tamo da čekaju Borka Stefanovića. Neko im je to rekao da uradi. Ta je, o njemu hoćemo da pričamo, a ne o njima trojici. Oni imaju toliko već puta su hapšeni, nikad nisu osuđeni, što također govori dosta o svemu tom. Znači, to se dešava u ovoj zemlji. Znači, jednostavno, na sve to ljudi pritisnuti sa svih strana, na kraju će početi odgovarati na način na koji nije primeren. Pa mene, kad su ovi vređali na ulici pred decom, ja sam tamo psovao što nije primereno, ali da vas pitam kao roditelj, šta radite vi kad dođe 10 ljudi koji urlaju neku parolu i vidite vašu decu koja su uplašena i gde da isklonite? Onda ja ostanem, njihova majka ih malo odvede i onda ja uđem s tim u verbalnu komunikaciju koja je počela time, ljudi šta radite, kako pred decom to vičete. Mislim, pre pola sata pre toga su mi to isto vikali bez nikakve reakcije s moje strane. Onda nastavi vređanje i onda u tom vređanju mala je granica do fizičkog nekog obračuna, da vam kažem. I ja sam samo čovjek, pa ne mogu ni ja da se iskontrolišem uvek i u svakoj situaciji. Hoćete drugačije odreagovati ukoliko se to ponovi? Pa naću siguran način zaštiti svoju decu. Što me tiče kad me neko vređa, verujte mi, ja sam na to navikao. Kad ljudi čitaju ove novine, slušaju Pinkove, gledaju predsjednika koji to priča, pa nije ni čudo što mnogi od njih prihvate to kao činjenicu, mislim, to je tako. Ali sve može da se kaže na jedan pristojan način i može da se kaže neki drugi. Svako ima pravo da misli šta hoće o meni, to je njegovo pravo, nema niko pravo da vas vređa, naročito ne na ulici. Znači, ja sam to rekao, kako sam u krugu svoje porodice ili sa svojom decom, koji imaju 6-7 godina, ja ću reagovati. Moje starije deca su u Londonu danas, ja ću ići za vikend, mi tamo je ćerka puni 18. rođendan da je vidim, pošto je vidim 45 dana, za mene je to strašno bolno i strašno teško. A otišli su, kad se mom detetu u školi je desao da mu učiteljica razredna 2013. kaže da skupi neke pare, je bila najbolji džak, na mamu je povukla, naravno, nije na tatu. Onda je ustao jedan mali i rekao, zašto dajete njoj, njen tate lopo, ukrašće naše pare. I zato su oni otišli odavde. I samo u žensku školu nije bilo mesto mešovito i uz ogromne probleme, odvajanje i tako dalje. Ali to je sve život. Znači, meni se dešavale razne stvari. Da u parku nosim bebu, naručuju da mi čovjek priđe za koga vidim da nije baš sav svoj, da me vređa, svašta mi govori. Da mi govori da su deca umiru po Srbiji ili sam ja se opljačkao. To je sve zahvaljujući tome što pričaju Vučić i ovi njegovi po tim novim. Ali to je sve deo nečega. Ali moraju svi da shvate da ne možete da očekujete da ćemo mi da prihvatimo da nas neko maltretira, da nas neko bije, da nas neko vređa i mi ćemo pri svemu tome da budemo mirni i neće niko reći da kaže. I da se vratimo, odnosno da pomenemo da je potpisan sporazum sa narodom. Po vama je... Ne, on je predložen sa naše strane, izvinite što ispravljam, pošto mi živimo u zemlji u kome svako pazi na svaku reč, a zaboravljamo vrlo često šta nam je s one druge strane i kakvo zlo se nad nama nadvilo. Vi znate da sam se ja vratio u politiku pre godinu dana, da je moja ideja da se promeni zaista sistem u ovoj zemlji, da sam bio na raznim funkcijama i da nemam tu u svojoj glavi obavez da nešto moram ponovo da budem, ali moram da hoću da se borim kao što sam se borio protiv Miloševića čitavog života, da se neke stvari u životu menjaju. I 1992. sam vodio studentske demonstracije, nisam prihvatio, uđem jednu stranku jer sam verovao da to što radi Slobodan Milošević je pogrešno. Dan danas verujem da ovo što sad dešava je pogrešno. Veoma sam srećan čovjek što je toliko ljudi koji čine razne opozicione stranke, članice Saveza za Srbiju, one koji nisu u Savezu za Srbiju, ne mislimo svemu isto, je potpisalo taj dokument i rekli zajedno ćemo se borimo. Kao što mi znači
Kad recimo gospođa Tanja Macura napiše kad sam ja napadnut na ulici sa svojom decom da razume moju reakciju ili neki ljudi s kojima ja čak, koji me čak i kritikuju za mnoge druge stvari, ali pokaže se tu neko jedinstvo. Mi sad treba pokažemo ozbiljno jedinstvo u ovoj zemlji svih onih koji su protiv ovoga što nam se dešava. Ali zaista, mi možemo u ovoj emisiji, ja mogu sad da vam pričam o ekonomiji bez ikakvih problema, da vam objasnim zašto poljoprivreda, kako treba nju da se ulaže, kako PKB nije smeo da se proda, kako mora se napraviti 10 PKB-ova, kako energetika šansa, kako treba da svako dete završi srednju školu, kako treba da stipendiramo decu koji nemaju dovoljno para, njihovi roditelji, šta da radimo s fakultetima, ali u ovom trenutku mi nemamo mesta o tome da pričamo. U ovom trenutku mi imamo zlo s jedne strane i narod koji je na ulici, koji je podigao glavu i ohrabrio se i hoće da pokaže šta ima. Mi iz opozicije smo dužni da damo garancije narodu da kad se promeni vlast neće biti isto. I zato smo napravili taj sporazum i predlažemo ga narodu, građanima u stvari koji šetaju, jer narod čine građanki i građani koga drugi čini, i očekujem da taj deo Srbije koji je protiv, a nisu stranački pripadnici, da i oni prihvate taj naš predlog i da zajedno sa ljudima koji su na ulicama, odnosno onima koje oni predstavljaju, ne mogu svi da budu na ulici, se borimo za promenu ovog sistema. Ali evo, Voštanić iz Lokalnog fronta kaže da je reč o marketingu, marketinškom triku. Ja imam neki svoj princip da nikada ne komentarišem ljude koji su u opoziciji, za koje verujem da se takođe žele i bore se protiv ovoga što se nama dešava. Ne želim ošte da komentarišem bilo šta, mislim, bilo koga iz opozicije, za koga zaista verujem da je opozicija, za gospodina Voštanića verujem da je zaista borac protiv ovog sistema. Možda nemamo isti način na koji mislimo da ćemo doći do cilja, ali ja i dalje verujem da je cilj zajedničko. Sad možda oni veruju nešto drugo, to je njihovo pravo, ali neće od mene čuti kritiku bilo koga koje protiv onoga što se u ovoj zemlji trenutno dešava. Jeste, ali svakako da interesuje građana je dobro, kada ćete se više svi ujediniti? Pa nikad se očigledno svi nećemo ujediniti, mislim, to vam je kao da očekujete da u jednoj zgradi svi koji žive budu svi najbolje komši jedni drugima, pa mora uvek neko da bude ko nije deo te priče. Mi smo se zaista trudili da prihvatimo sto više sugestija, neke organizacije koje su čak i predložile član tog sporazuma na kraju u ovom trenutku se nisu izjasnili da žele da ga potpišu, ali ja isto verujem da će oni nastaviti svoju borbu protiv svega ovoga. Mislim, znate, kad sam kretao u beogradsku kampanju, tad sam isto pričao potrebe da budemo svi na istoj listi. Tad su me svi živi iskritikovali. Pokazalo se da smo bili na jednoj listi i bi u Beogradu danas bila drugačija vlast. Ne bi bili Vesići, kako se zove, Radojičić, njemu niko ime ne zna, on glumi gradonačelnika, ne bi ste radili ulice 20 meseci, ne bi narod gurao autobuse kad padne sneg, bilo bi besplatnih udžbenika, ne bi imali situaciju sa privatnim vrtićima, pošto je sistem napravljen sa dobrom idejom. Ja nikad ne kritikujem ako nešto mislim da je dobro. Dobra ideja se uključuje privatno obdanište, ali je nemoguće da odvojite 33 miliona evra za to, pošto nemate to par. E sad imate problem što ljudi ne mogu dobiju papir da mogu da upišu dete u privatno obdanište ako nema mesta u državnom. Znači, sistem se, naravno, raspao. Tad nije prihvaćena jedinstvena lista. SPS i SNS uzeli 51%, opozicija preko 40%, nedovoljno. Da je bila jedna lista, pobedili bi ih. Izašao sam sa idejom Saveza i tad su me kritikovali. Kako sad mogu ovi i oni? Ja kažem, pa pogledajte 5. oktober. Pogledajte kako je DOS izgledao. Od Čanka i Svilanovića, Građanskog saveza s jedne strane, do Koštunice, Veljevića s druge strane, Dušana Mihajlovića koji je bio u vlasti sa socijalistima. Pa nikom nije smetalo. Išli su i glasali su protiv onog zla koje postoji. Nažalost, mi sad to imamo opet sličnu situaciju. I zato ja smatram da jedino rješenje, ja to otvorno govorim, u jednoj listi, na izborima koji budu slobodni, čak ni sad to ne bi pomoglo. Ali jednog dana ćemo mi doći do toga. Pa mislim, svaki diktator misli će vlada večno. A na kraju, ko ne čita knjige, gleda filmove, znaju da to nikad nije večno. Ovim ćemo i završiti vaše gostovanje. Mnogo vam hvala što ste bili kod nas, govorili za našu emisiju. Hvala, ali i vama što me pozvali. Poštovani gledalci, vidimo se i u ponedeljak u 10 sati na istom mestu.